Kesmetija Studio 8, wow, to se mnogo vas pita, mislim da to niko ne zna. Osim mene, to sam sad provalio kad sam teo kucam Kesmetija Studio da rendujem jedan klip. Znači da se može snimati preko ove fore. Znači, kako snimati? Znači uz Kesmetija Studio 8, napokon sam ga skinuo i bit će fakta 3 epizode, pošto sam skinuo, evo, dobijate Kesmetija Studio Recorder. Tu, kada uđete, pojavit će se ovo, samo što neće pisati, kao što vam piše stop, delete, pause, i koliko snimate, pa vam će da piše rec. Znači, sad ću vam pokažem capture, to je stop, delete, nema pojma ni sad ja. Efekt, to ništa ne klikćete, to je ovo click song, te već glupost. Mislim da sviđa, Kesmetija Studio, znači tu možete sve, ja još ne znam kako se registruju, kako se renduje klipe na Kesmetija Studio, pa sam sad kao se snima preko njega. Znači, sad ću da vam kažem da se snima. Uđite na link record, desi. Samo da nađe da to. Desi. Stavi pauzu dok nađeš. Rekorda video, ne vam piše i vidjet ćete, to ne moram prekazujem uopšte, rekorda video vidjet ćete da se, ako hoćete snimati igricu, kliknite F9 i vi snimate. Sad vidite ovdje a poslije toga će vam izaći da kliknete F10 za taj sekund. Jeste, i sad to da bi sad, evo, ovdje više nema bandikama je gotov si, hehehehe, i obrisat ću bandikam, evo sad, šalim se neću više, ti si moj dobar bandikam. Samo vam kažem, dosta si naslužio. Dosta si naslužio, sad ćeš biti bačen, izvini bandikamu, neću još da ti bačem. Pa, znači to je to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem.